Šta je to tu? Kako je ovo ovdje zabava? A? Šta ste to vas dvoje radili, da vidim ja? Šta ovo tata radi? Ne sviđaju se. Šta je? Nekaj, ne sviđaju se. Ne sviđaju se. Šta? Zato što se nežu ovako. Pa šta, baš je simpatično. Šta? Teško je staviti. Da ga lami, Bono! Joj,